dan, dragi moji youtuberi. Poželjela sam da vam napravim jedan video. Naprosto uživam da pravim videe za ljude kojima će to da bude potrebno u nekom periodu njihovog života. Izvinite što malo onako nazalno pričam i što mi je glas malo pukao, da tako kažem. Imala sam prethodne nedelje jednu prehladicu koja me onako baš bacila u krevet, znači telo mi je malo bilo iscrpljeno, ali to je samo refleksija nekog mog emotivnog stanja u nekom momentu, jel tako? Što naše tijelo odražava. Ovo neće biti naravno tema ovog videa, nego će tema ovog videa da bude kako znati da li ste na pravom putu. Znači, želim u kratkim crtama, znači ovaj video će da bude jako, jako kratak, pošto još imam neke obaveze za danas, obzirom da je veliki petak, bliži nam se Uskrs. Tako da, evo, samo sam poželjela da vam dam vetar u leđa i da vam kažem kako možete da prepoznate znakove na putu, kako da znate da li ste na pravom putu. E sad ovako, pre svega da uzmem jedan gutlje kafice i da vam kažem da pre svega zavisi šta ste odebrali, šta je za vas pravi put, šta ste odebrali kao vaš pravi put. Da li je taj vaš pravi put, krenuli ste da se menjate i kao ličnost i želite da dobijete neke signale da li ste na pravom putu. Na tom vašem putu sigurno ćete dobiti signale, znači nemoguće je da ne dobijete, jer na onome što vam je fokus to raste. Znači, ukoliko ste krenuli da se menjate kao osoba, kao ličnost, radite na sebi, želite promjene, čitate takve knjige, gledate takve videe, pratite takve ljude, jednostavno signali i znaci vam na tom vašem putu vam dolaze u svakom momentu. Pitanje je samo da li vi to prepoznate, da li obraćate pažnju na te stvari. Ukoliko, na primjer, želite da... Ovo važi u stvari za sve. Znači, ako promjena kao promjena je, svaka promjena je dobra, jel tako? I ukoliko, kažem, tražite te znakove na putu, sigurno ćete ih naći. Samo, kažem, treba da obratite pažnju na to gdje usmeravate svoj pogled. Da li usmeravate svoj pogled na pravi put? Kako ćete znati da li ste na pravom putu? Znaćete tako što ćete osjetiti unutrašnji mir. Znači, neovisno od toga šta vam ljudi govore, šta vam ljudi pričaju, vi ćete osjetiti unutrašnji mir u svom biću. To je onaj mir koji ne možete dobiti ukoliko pokušavate da udovoljite drugima, ukoliko lutate na vašem putu, znači obazirajte se na sve komentare, na sve ono ružno što vam, na primjer, ljudi govore, tipa nećeš nikada uspeti, šta ti misliš i ne znam ja šta vam već slično ljudi govore. Nemojte se obazirati na komentare, naravno uvek treba da poslušate svakoga, jer od svake osobe uvek naučite nešto. To je ono što sam ja spoznala i što mi je jako super, da više ne gledam na ljude koji su u mom životu, čak i oni koji imaju neka negativna razmišljanja, koji negativne stavove koji ih iznose na moje neke, kada ja nešto, na primjer, kažem nekome,
pa mi ta neka osoba, nebitno ovaj, uopšte ko je, vam nešto kaže, pa onda pogledate to, imate mogućnost da to prihvatite sa dve strane, znači na dva načina. Možete da prihvatite to kao sugestiju, pozitivnu, a možete to da uzmete i kao negativnu. Sve zavisi od vas. Znači, kao što kažu, lepota je u oku promatrača, jel tako? E, isto tako i ovo, kada vam neko daje neke komentare, neke sugestije, vi to možete da, mislim, možete, treba da poslušate, ali da li ćete vi tako da uradite to, ono što uvek kažem, to samo od vas zavisi, ali ne dajte na vašem putu, na vašoj promeni da vas neki ljudi ovaj, da vam stanu na put, jer takvih osoba, komentara će uvek da bude i oni su nam tu s razlogom. To je neko moje viđenje ovaj, situacije, a kažem, kako znati da li ste na pravom putu? Da se vratim opet na temu ovaj videa, znaćete tako što ćete osjetiti unutrašnji mir. Znači, to je ono što ne možete dobiti ovaj spolja, to je ono što jednostavno osjećate iznutra, unutrašnji mir. I kako budete išli sve dalje i dalje tim putem, uvek ćete taj mir osjećati sve više i više i dobijat ćete ovaj, signale da ste na pravom putu. I pa šta je potrebno? Potrebno je samo da se prepustite čaroli života. Samo je to potrebno, da uživate u sadašnjem trenutku, kakav god da je, i da se prepustite čaroli života. I eto, to je ono što želim na današnji dan ovaj da vam poručim. I to je to, ništa drugo. Eto, želim vam predivan i čaroban dan, uživajte u njemu i ne dozvolite da tuđe mišljenja utiču na vas, jer to je uvek samo tuđe mišljenje i ono samo slikava osobu koja vam govori kakva je u stvari ona. Tako da, dragi moji, hvala vam ovaj za vaše odvojeno vreme i za odvojeno vreme koje izdvajate ovaj da pogledate ovaj video. Hvala vam za sve nove koje ste se subscribe-ovali na moj kanal. Hvala vam za lajkove i hvala vam uopšte što činite ovaj kanal jednom zajednicom u kojoj rastemo svi. A to u stvari i jeste poenta ovog kanala. Hvala vam puno i čujemo se. Ćao!